skladu sa svojim mogućnostima se potrudili da napravimo malo veći konfor u delu nastave informatika, bivšu streljanu koja je ovde bila u sastavu škole, taj prostor pošto je izmešten na sad streljana, streljački klub je počeo da koristi streljanu koja je urađena pre mnogo godina, dosta godina. Oslobodili su nam taj prostor i mi smo taj prostor renovirali i mislim da ćemo sad vrlo brzo da ga privedemo i nameni. Ostaju ti manji tehnički radovi u smislu instaliranja interneta i uređenja klupa i stolova, tako da smatram da ćemo krajem septembra da to počnemo da koristimo i dole je đački klub, jer mi smo radili dva projekta, učestvovali dva projekta gde smo dobili sredstva i novčano, a i tehnička sredstva, dobili smo negde oko 100 tablet računara, nešto ćemo podeliti nastavnicima, nešto će koristiti deca u đačkom digitalnom klubu, onda će moći da dođu svi ko želi, kom je potrebno, da iznajmi tablet i da može da radi na tabletu, da ima konsultacije sa nastavnicima i tako. Gde se nalazi taj klub? Rekao sam vam, to je dole u višoj streljani, u tom dole podrumskom prostoru škole, gde je nekad bila izvođena nastave tehnike.